Ja sam Ivan Minić i ovo je moja doba. To ne znam da li su u pravu, ali jesam tu jako dugo i od početka pokušavam nešto da napravim, sada na vreme i uspešno. Mislim da je u svakom poslu koji se baviš najvažnija upornost i prosto neodustajanje do trenutka dok ne dođeš do neke pozitivne stvari. Mogu. Burek je nastao u trenutku kada sam ja morao da odustanem od sportske karijere. Odnosno, ne baš odmah u tom trenutku, ali uvijek je bio promena fokusa sa jedne stvari koja mi je bila jako važna na nešto drugo što bi sad trebalo da popuni svo to neko slobodno vreme i da uposli mozak na neki način, na neki koristan način. Siguran sam da bih napravio nešto drugo, koliko bi ono bilo, kako bi bilo, ne znam, ali mislim da sa tim setom osobina pre ili kasnije si osuđen na neki dobar rezultat. A sad, mnogo je faktora koji utiču na to da li je to pre ili kasnije. Doneo mi je prvo jako mnogo znanja, jer je moja pozicija od starta bila takva da mnogi stvari koje nije imao ko da uradi u jednom kompleksnom sistemu koje smo napravili je neko od nas morao da nauči da uradi. Što je dosta dobar motivator, prosto previše ti je stalo do svega da se ne iscimiš. Druga stvar, možda i važnija od svega, to su sjajni ljudi. Ja sam zaista veliki procenat mojih danas najboljih prijatelja upoznao kroz tu priču, direktno ili indirektno. Na neki način, da kažemo, to su bili moji profesionalni početci i profilisao sam se u nekom smeru. To jeste bilo davno, sada već pre 16 godina. Ali to je jedan jako zanimljiv put na kome je bilo mnogo nekih i teških trenutaka, ali put na kome sam zaista naučio jako puno toga i upoznao neverovatno mnogo sjajnih. Pa ja ovo ovde volim, meni ovo ovde odgovara. I mnogo više mi je odgovaralo dok su skoro svi moji prijatelji bili ovde. Sad, kako dobar deo njih više nije tu, sve to jeste malo teže. Ali ja ovo ovde volim, meni se način života ovde dopada, meni se sve ono što ovde postoji dopada i činjenica da se ja u tome osjećam komotno i da sam ja ovde domaći mi je jako važno. Nigde se nikad nisam osjećao na taj način. A posao je takav da mogu da ga radim bilo gde i da sa tim što znam i što umem da radim mogu da živim jako lepo gde god da odlučim. Mislio sam da u nekom trenutku kad je trebalo doneti odluku ostati ili otići, moja logika je bila ne mogu baš svi da odu. I previše me stvari vezuje za ovo ovde i realno mi je previše dobro da bih se odlučio da odem tek tako. Pa od svih stvari koje sam radio u suštini sigurno u nekom prethodnom periodu omiljeni projekat je moja firma. I mislim, ok, od početka omiljeni projekat je Burek i sve ono što mi je doneo jer ja sam faktički odrastao uz njega. Ali sigurno da je moja firma jedan od omiljenih projekata. Tu je bio i projekat Olimpijac koji smo sve vremena isto radili za Telenor i gomila nekih drugih projekata koji su bili zanimljivi. Oni koji se izdvajaju se zbog misije koju su imali, a ponekad su i posebno interesantni oni koji su, da kažemo, tehnološki napredni za svoje vreme. Svi mi, odnosno ne znam da li svi mi, ali ja makar zaista volim da se bavim stvarima kojima se ne bave drugi ljudi. Da pokušam nešto novo, da probam da neku novu tehnologiju, nešto što možda nije u najširoj upotrebi, pokušam da prilagodim i iskoristim u svrhu nekog zadatka koji imam. Tako da, bilo je takvih projekata, ali ono, toplo ljudski, apsolutno moja firma i svi ti ljudi i sve te priče koje smo ispričali.
Moji superheroji su uglavnom moji prijatelji, jer mislim da postići to što su oni uspeli preživeti i ostati koliko toliko normalan kroz sve ovo kroz što smo prošli ovde je jedan veliki uspeh. Jedan od njih je i bio vaš prvi gost. Srđan Erceg je sigurno superheroj. Većina nas na neki način moramo da pronađemo superheroje u sebi da bi mogli da funkcionišemo. Ti si superheroj za ovo što radiš. Jer ne postoji drugi način. Ako bismo se ponašali racionalno, sigurno bismo svi otišli. Mislim da je jako bitno da pokušamo da objasnimo mlađim generacijama, bilo da su u pitanju moji studenti ili studenti fakulteta na kojima sam držao to neke razne gostujuće predavanja i sl. Da pokušamo da im objasnimo da ne postoji način da imaš višak znanja o bilo čemu. I da kad god ne znaš šta da radiš, to je idealno vreme da naučiš nešto novo, jer ne postoji ništa pametnije što u tom trenutku možeš da uradiš i to je jedina stvar koju niko ne može da ti oduzme. Tako da pokušavam da im proširim vidike, da ih zainteresujem za neke stvari, nekog uspem da zainteresujem, nekog ne, ali mislim da iskoristim maksimalno prostor koji imam, da ih osposobim za ono zašto je moj predmet zaista važan, to je upravljanje projektima, odnosno razumevanje sa ljudima koji se bave različitim oblastima, a koji su svi zajedno neophodni da bi se postigao neki rezultat. Pa ne znam, mislim da bi samo pokušao da ga obodrim, da izdrži sve. U tom trenutku je bio jedan prilično interesantan period u mom životu, imao sam 23 godine, prodao sam firmu, dobio investiciju, krenuo u potpuno neku nepoznatu priču, koja je u startu bila jako simpatična, zanimljiva, ali je nakon toga bila vrlo teška, vrlo komplikovana. Mislim samo da eto, malo dodatne motivacije, malo dodatnog podstreka i ništa više od toga. Nemam nekih primedbi na ovih 10 godina. Moja dogma je znanje, pošto je Srđan već iskoristio dobrotu. Zašto znanje? Zato što je to upravo jedina stvar koja nas suštinski razlikuje jedni od drugih i koja pravi razliku između uspešnih i neuspešnih. Nedovoljno često, nedovoljno u odnosu na to koliko bih voleo. Prethodni period sam se malo više posvetio svom zdravlju, pa sam morao malo da korigujem svoje navike, ali jako volim kraft pivo i jako volim taj moment da kraft pivo nije pivo koje se koristi u situacijama u kojima smo koristili pivo kad smo bili klinci, već je to nešto u što zaista uživaš, što se sjajno kombinuje sa nekom hranom i nekim društvom i što je sjajan završetak teškog dana. Prvi susret sa dogmom je pre nekoliko godina u nekom od specijalizovanih lokala u gradu koji prodaju kraft piva. Video sam svetionik, jako mi se dopalo kako izgleda i prosto sam morao da probam i oduševio sam se. I od tad su svetionik i Hoftapod za mene bazična kraft piva od kojih se počinje.